ovdje sad pričam. Da, da, kako se zovete vi? Dejana Zorka. I 26. rođena sam godine. U Ruševici? U Ruševici. To je opština Cetingrad, je li tako? Jeste. Cetingrad. I ja sam bila kod kuće i mama mi kaže, ajde ti u Petrovu goru, kaže, i uzmi brata Milutina da sobom vodi u Petrovu goru da se spasi. Da, a mati mi je ostalo kod kuće. I ja sam onda otišla u Petrovu goru i tu sam bila 15 dana, ja mislim 3 nedelje, tako nešto, 15 dana. Ništa jela nijesam. Lišća sam jela i pila, samo vodu sam pila. Nema ništa jesti u Petrovoj gori, okolo sve šuma i partizani su bili i dođem tamo, kolona bila partizana. I tu sam, ja i brat moj dođemo i još je taj stariji brat išao sa nama i tu smo onda bila i nosila ja tu torbu neku, nosila robce da se presvučemo. I tu smo onda ostalo jednoj bukvi, tu rovu. Ostavim ja i tu vojsku, odem tamo u kolonu i mi smo onda bili tu. A je li išlo još? Zadrugujemo. A je išlo još naroda iz Ruševice? Bilo naroda i naroda. To je jedna za drugima. Idemo sve, jedna držimo se za drugima. Evo, nemoš noć je. Gdje ćeš ti kroz šumu ići? U ne, bukme, mi djeca, mala, sami, samo stali na život. I ona lepo, smo mi tu bili. I onda su oni vojska ide. I mi za vojska otpili se nekako, nismo mogli više da idemo. Otpali smo od vojska i onda smo tu legli i tu u šumi i tu smo onda prenoćali i tu smo onda bili i kod 15 dana sretan se dobro da je i prošlo. Došla je Ustaše, došla u Petrovoj gori, vidim ja ono, bacaju bombe, granate one. Sve lišće, ogranci otpadaju i dođem ja tu i lijepo gledam ja sa šta ćemo, kuđe će sako, tam je neki bio potok i bilo granje, bukvi, mala gričevi neko, nije to bilo sad bukve i nešto, ne gričevi. I tu smo mi bili i 15 dana se krivili. Jedan put vidim ja ide narod, ide odgo sve i sa nama u vojniću. Ajte, čitamo mi, nađemo mi letke. I čitamo mi, biste, kaže, pušteni kućama, kaže, ajte u vojnić, kaže, on će vas pušti. I kaže, ne predaju, da se predamo. I ja došlo lepo, idem sa narodom, vidim Ustaše idu. Sad kud, svi naši Srbi, tu i ja, ima tu i djece, ima tu i žena, ima tu svega. Devojka poznam ja, ni mala sam bila, ali imala dukata, Ljuba ispod kuka. Ona je bila u toj koloni. Kako se prezivala? Potkornak. Neće biti potkornak. Ona će biti ranka, je potkornak udala se. Ljuba ispod kuka, a imala je 3 dukata. Jel tamo su bili Brkovići, Stankovići? Da, ne znam kako se ono prozivio, samo znam da je bilo ime Ljuba. Jer kad je igrala, onda djeta pa pitamo roditelja koja ono ako lepo ima dukate. Zapamtila sam to. A jeste znali možda ispod kuka što se udala Leksa? Brković. Leta. Leksa. Ne znam ni njega. Leksa, žensko. Leta, ne znam. Za Milana Brkovića što se udala. A za Brkovića se sjećam, to u Cetingradu. Brkovići bili jedni. A u kuku Brkovića jeste znači? Ne znam. Tamo nisam odlazila, tamo više bilo ovoma dalje, to Batnoga. Da. Tamo nismo onda nišli. Da. Nikad.
I onda tako da sam ja bila u Petrovoj gori i Ustaše idu i došli smo u Vojnić. I žene i djeca i sve nas trpalo u Vojnić. Ja tamo do... vidi žena dunjele prtova. Co je to ovako koliko ovdje u podrumu jednome. To su svi ti prtovi ostali. I vidim ja tu ženu i ona lijepo, poznam je, i tu devojku i žene, i poznala sam moju sestru po čači, vidiš da sam Micu zaboravila, tačno četvro djete pokojni tata ima. Micu sam zaboravila, ona u Vojniću, otle Ustaše. I jubile su na nju, a ja sam bila u Vojniću, ja sam došla kući. A su nju ubili u Vojniću ili u logoru? Ja sam bila, da ovo ispričam moje muke, gdje sam ja bila. Nije ona još, ja sam bila prva došla nego ona u Vojniću. I tu sam ja sad bila i te žena i tu sam ljubu vidjela. A to bilo puno naroda u Vojniću? Puno naroda, to je bilo ko zna koliko su i samo od... Vidjela sam ja i tri Ustaša. Vidiš, sjeća ja svega. Ali ubijena, naš partizan ubili. Tad kad su vas Ustaše dovele u Vojnić, jel? Sad sam se sjetila svega, sad polako, svi mene, pa sam se sjetila svega. Ustaše, došli smo mi kod Ustaša i sad dođe jedan Ustaš, a jedna devojčica ranjena u prst. A sad izgleda da to mogam, mi će je derete iz Poljskog varoša, iz Ruševca, Ruševca po Poljskim. Da, to njegova čerka. Bila od 5 godina, nije imala više. I odbila mu sad metak, što je odbila prst. Tu i ona ide, vidio Ustaša i sad u nju vodi to dijete doktoru. Kaže, men dođe tamo, kaže, ajde, kaže, da ovo dijete da vodimo doktoru. Ja vidim tu ljubu, to što sam pričala da ima dokate. Rekao, da li ja, veli da. Ja onda držim brata za ruku moga, idemo mi. Došli mi kod doktora, doktor previo to dijete i taj prst. I dao nama cvibaka, ovaj keks, on kaže cvibak, to sam zapatila. A tu doktor u Vojniću ili u Karlovcu? U Vojniću, ja sam tu bila najprvo, a sam onda ošla u Karlovcu. U Vojniću sam ja dobila te keksa toga, je sad men drago, sad će dat mome bratu, neću ja ni jest, neću će dat bratu. On je mlađi, znaš, pa mlađi od mene 5-6 godina, ja sam ipak jača malo. Da. Sad ću dati toga keksa mome bratu i sad idemo mi. Dao on i djetetu tome, taj doktor, dao i djetetu keksa, vidiš kako, i taj doktor dobar, i ovaj, možda kako ovo je domo brano. Žao mi uvijek ako nisam pitala za ime i prezime. Bila bošla kod njega, pa nek ide moja penzija, išla bi kod njega bila. Kad me ostavio živu, taj Ustaša. Da. Pa nije uzim, on mora, ali je dobar. Da. On je bio njivoj vojsci, ali je bio dobar. Čovjek spasio je mene i mog brata. I to dijete. I toga kuma moga, tu devojčicu, i nju je spačio. Prebili prst, znači kako to odbijeno. Pola prsta odbijeno, to sam vidjela. I prebili, e sad, ovaj Ustaša što mene, što smo išli kod doktora, kaže, dođe, veli, ajde ideš, kaže, za Karlovac, veli on meni. Pa ovijema daju, najprvo ovijema daju onu proju, peku u proju i daju narodu. I odijema nam, našima sirotinjama, našima civilima daju te proje. I mi smo tu bili i onda on dođe, kaže ajde, kaže ide za Karlovac.
Kaže, vozimo malu kod doktora za Karlovac. A rekao, dobro, ja prišla. A rekao, ja ne idem da idem. Rekao, ako moj brat ide, ja ću ići. Ako ne ide moj brat, ja ne da idem. Rekao, ako moj brat ide, ako on može ići, rekao, ja ću ići. Ako neće moj brat da ide, neću ni ja. On dođe, dignu mog brata u kamion ja sam, da li sam, el mene diza, el sam ja sama, ja to ne mogu da znam. Već sam dosta zaboravila. A to je djete u kamionu. Već je ono metnuto. Djete plače za mnom. Djete zna da sam ja Srpkinja. I za mnom se plače, djete poznao. Zna da sam iz te kolone upoznala me. Da, ovo nijesam kazala. Da, to je bilo u Karlovcu. Da smo došli. Mi smo onda tu došli u... idemo, vozimo se, mi sad smo dali brata i vozimo se u kamionu za Karlovac sad idemo. Kroz Tušlo znam, ja gore one, kako su, možda mi kazati, gore iza Karlovca, ona visina, zaborala sam ja kako se ono zove. Cerovac Vukmanički. Brdo ono gore, od Karlovca, od Musta gore. Cerovac, je li to? Možeš biti da, Herovac. Most može biti. Na Vojnić, pa Tušlo u Vojnić. Vojnić. Tamo se kod pa. Brezove glave se skreće, pa Tušilović, je li tako? Da, tako, tako. Pa gore je Cerovac, mislim ja. Da, tako će biti. To, sad vidim ja čizme. Kako sad, a carada pokrivena tri ustaša. Vidim ja tri čizme, šest čizama. Kad ono, znaš, uzbrdo idemo, a carada spala. Nekako spala sa nogu. A ja nisam znala da sam ja bolna, šta, kako sam ja to došla k sebi. Vidla sam, rekao, sad on spasaju u nas, neće nas valjda pobiti. Kad nam daju leba, leće, djete, možda nas neće pobiti. Pa sam se ja malo mi je došlo drugčije, kao, mislim, možda će biti dobri, možda neće, kao i oni u Cetingradu, što sve pokolo, sve živo, Cetingradu, Basaru su ubili, Miloša Žegarca isto su ubili, iz Cetingrada, ustaša. A Kangrga je otišao za Beograd? A on je bio u Kladuši. Kad ga nekako ostao živ, koliko se sjećam. To mi je pričao jedan čovjek, da je on dogovorio valjda da ide kao u Beograd, u Srbiju, po vagon rakije. A da se izvuko za to. Da je prevario, da je tražio dozvolu da ide po rakiju. Kaže. Da, svake da. Godine on išao po rakiju u Srbiju. Da, da vidim. I onda je otišao i nije se ni vraćao. A kaže, valjda su mu ženu i decu pobili. Sad ja samo znam da on ostao živ, čula sam i ja za Kangrgu da ostao živ. I čuo sam, to mi je jedan iz Gojkovca pričao, da je poginuo posle rata, da su ga udarila kola u lici. A moja rođena, žao mi ga, kako Bog to dao, ostao u ratu i mora poginuti. I nismo onda išli, te ustaše što sam pričala, njih tri. Vidim ja, ne kazuje on meni ništa. Nije on mene šta pita taj ustaša. Kaže on meni ovako. Kaže ti, vozimo se mi sad na lebu. Leba ima pun kamion leba. Sad su oni stovarili ustaše negde i sad došli i natovarili leba. A to znači on je vozio vas troje dece i ti troje poginulih ustaša. U nas je troje dece, ja i moj brat i to dijete. I niko, i ova trojica mrtvih, jel? I mrtve ustaša. I niko više od ustaša živih nije bilo, jel? Bio što vozi kamion, jedan je bio što vozi i taj ustaša što s njime. Ja znači kažem da ustaš, ali je dobar čovjek, da. Nije on ustaš, on mora biti, ja kažem, jel da, mora biti kad dobije naređenje, mora.
mora onako kako, ali je on je znao i spasava nas. I sad mi tu vozim se, mi nema sad, tu su taj, te ustaše negdje ostavili, ja njih nisam videla, posle, taj kamion, taj je ostav, a mi smo izišli i na tovaran, pun leva, kamion, pun leda sutradan, ima, moraš sad jesti leba koliko hoćeš, ali ne varaš ti, nema, ti si sit bio kada spojao, ne znam šta, ne jede se ono, ništa mi nismo mogli jesti. Od malo od radosti što nas nisu ubili, a malo što ću, možda kako dođem do kuće. I ja tako, sad on kaže, ti ćeš noćati ovde i brat moj, a dijete će ostaviti u... Ostavili će, da, djeta smo ostavili, došli smo mi u Karlovac i tu devojčicu ostavili u Karlovac, kod doktora. Da pitam i ova, taj doktor, on je njemu sve ono njihovo ovako, dižeš ruku. On je meni rekao, digni ruku ovako, kad idem kod, sve ću ja opristaviti. Kad tamo on došao kod doktora, i doktor njemu kaže, pričaju on i on kaže nešto njemu, ali mi ništa ne razumijemo, neću, drugi je jezik, nije srpski, neću, ne znam ništa. Ali samo čujem gdje se on deru, jedan i drugi, oba dva se dere, dere se ono, ovo je ustaša ovaj doktor, onaj prvi nije bio, a ovo jeste, dok se onako dere i... To dijete, a što ću ja sad, ja ne veli on meni, jel on reka da ja idem za njim, nije li, kad ja vidim on se okrenu, ide, a ja se okrenu i ja pa idem. Što ću ja sad, ono dijete osta tu, plaće je mala za mnogo godina, dijete plaće, što ću ja je pomoći, ne mogu. I ja i brata držim Raduku i ja se okrenula, idem ja. I kad mi došli tu smo u Karlovcu, ostavio dijete kod doktora i kaže meni, ti ćeš sad ovdje noćati i brat moj, ovdje ćete ležati, a tri ustaša za stalo sjede. A joj, meni se, ja se pa Bože mili, rekao, kad on meni kaže da će doći ujutru vano po mene, valjda nas neće pomoći. Stvarno, tako i bi. Kad mi tu sjedimo, jel mene ustaše ispituju, mili Bože. Sve, gdje mi je čača, gdje koli imam i braće, gdje... Ja kažem, tata moj kod kuće, a stvarno bio kod kuće, došao iz Petrove Gore, došao kuće. I mama, jer je bio posjeka sa cikerom, pa bi, nogu nekako posjeka, sjeka drvo i posjeka. Nogu. A bio u partizanima ili... Nije, on je imao dosta godina. Aha. Nije, sin je bio u partizanima. On je bio u ratovima. Bio on ratovima prošlima, ja znam da je išao u ratove. Ali on lepo... Tu... Kaže meni... Ti ćeš, kaže, tu ćeš noćat. Ja sjedim, ja i... I taj mene ustaša pita, gdje mi je čača, gdje mi je mati, kaže, kod kuće su moji roditelji, oni su kod kuće. I ja tako njima kaže, ali i sve su me ispitali i jedan put više mene pitaju ništa. I da li sam ja zaspala mjestom tu noć. Jedno se ja, a ja ležila, ja da zidam, kauč mi dal da ležim. Ustaše sjede i pričaju, to su valjda stražari njihovi. I tako više me nijesu ispitivali ni ništa. Evo, ujutru se svalilo 6 sati, dođe taj po mene čovjek, ustaša.
Kaže, ajde, kaže, ide ovo, kaže sad. Kaže, a ti, kaže, digni ruku u ulicu, ovako, pređi ulicu. I kao i vidiš ustaš, vidiš domobrana. Ne vele on ustaša, veli domobran. A vidiš, to je, ta rešina, ja ću reka njegovo ime, kad sam zaboravila kako se zove. Visok čovek, znaju veći, kaže. To me digni ruku.